Na početku da se predstavim, moje ime je Peđa Rajković. Danas sam zamislio da ovde uradimo jednu radionicu, da pričamo malo o tome šta je Continuous Discovery I da pričamo o Opportunity Solution Trio. But before we start, I have to check if there is someone that doesn't speak Serbian or that Serbian or local languages, meaning Croatian, Bosnian, Montenegrin, is not their native tongue. Dobro, onda možemo se vratimo na srpski, tako da na jednoj konferenciji na kojoj sam učestvovao, kad je to bilo prošlog meseca, ja mislim, tako nešto u oktobru, sam tako krenuo da pričam entuzijastično, zaboravivši potpuno da možda postoji neko ko nije sa ovog govornog područja, tako da isto sam se tako opsetio sad ovog puta ranije, tako da napredujem. Jeste, tako je. Dobro. Dakle, pričamo o Continuous Discovery Opportunity Solution Trio. Ajde, da, I pre nego što počnem, još jedna tehnička stvar. Videli ste u najavi, ovo je radionica iz dva dela. Jedan deo se dešava sad, drugi posle ručka. E sad, moje pitanje za vas je da li hoćete da to spojimo, da bude, što bi rekli, u cugu, jedna radionica od sad dok ne završimo. Neće nam trebati dva sata. Ono što je variabilno ovde jeste deo u kome vi sad prezentujete šta ste uradili I dobijete neki feedback. Možda bi trebalo da kažem kako sam zamislio radionicu. Znači, prvo jedno pola sata neke teorijske priče da svi budemo na nekom istom nivou razumevanja stvari I na istom, da koristimo isti rečnik. Posle toga jedno pola sata vi radite taj radionički zadatak I posle toga ide deo gde vi sad prezentujete šta ste uradili I kako ste uradili, a ostali vam daju feedback, znači opet neka vrsta komunikacije I diskusije. I taj deo u stvari nije kontrolabilan, jel? Dosta zavisi, ja nisam znao koliko će grupa biti, ali mislim kako smo se poređali po stolovima, čini mi se da je to nekih 6 grupa, pa sad eto, to je malo je manje kontrolabilno, znači šta je moje pitanje za vas jeste da li hoćete da probamo, krenemo sad I da radimo dok ne završimo, u riziku vam je pauza za ručak onda, verovatno nećete imati svih sat vremena. Mislim, opet I to je pod našom kontrolom, možemo bilo kada kažemo je dobro, sad je dosta I šta smo uradili, idemo na ručak. Ili da radimo sat vremena, pa pauza za ručak od sat vremena, pa da nastavimo u drugih sat vremena. To je pitanje. Znači, opcija A, radimo u cugu, opcija B, sečemo ručkom. Ajmo, ko je za opciju A, neka digne ruku. Opcija A, radimo u cugu. Da. 1, 2, 3, 4. Ajde, izvoli. Šta, ako dođu? Aha, da, slobodno. Na drugi deo, misliš, ako dođu novi. Ja se nadam da su razumeli da je, da sesija počinje sad I da traje sve vreme. Tako da ako se neko pojavi, jel da? Uf, da, to je. Tako je, mislim, I ako dođu oni I... Da. I ako... Dobro, možemo da organizujemo konsultacije za njih posle. Zato što I ako dođu na drugu sesiju, prosto neće moći da se priključe jer tad će biti sad feedback. Tako da mogla bi onda da organizuju feedback, ali ako dođu, ja sam tu, pa možemo sa njima da prođemo ako budu zainteresovani. Ajmo onda iz početka. Ko je za to da radimo u cugu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 13. Dobro, a ko je za to da delimo, da imamo pauzu za ručak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro. Dobro, ništa, radimo u cugu. Ljudi koji su planirali nešto u pauzi za ručak, mislim, slobodno izađite pa se vratite možda ako imate neki dogovor, neki sastanak. Tako, dobro. Ajmo onda da krenemo, da ne gubimo više vreme, da krenemo. Pa reći o meni, zašto sam uopšte ja ovde I zašto vam ja sad pričam o ovome. Bavim se product managementom više od
15 godina, radio u različitim industrijama, sa različitim timovima, nešto u IT industriji, nešto u telco industriji. Product management mi je nekako najbliži i ono gde ja najviše vidim sebe. Zašto ova tema i zašto ja pričam o ovoj temi? Prilično je aktuelna, u poslednjih otprilike godinu dana se dosta priča o njoj, a u kompaniji u kojoj radim, u United Cloudu, smo počeli da primenjujemo Opportunity Solution 3 i mislim da je onda dobro i da vam ispričam malo iz te perspektive nekoga ko je implementirao i ko je počeo da koristi ovaj framework, da vam dam neki insight kako to izgleda i šta je, a sa druge strane i da probamo ovde da uradimo barem jedan deo aktivnosti vezanih za Opportunity Solution 3. Dobro, današnji dan prošli smo kako izgleda, morali smo malo unapred da radimo i dolazimo do priče o čemu mi u stvari danas ovde pričamo. Ono što sam ja želeo da obradimo danas jeste pre svega koncept Continuous Discovery-a, a u kontekstu Continuous Discovery-a onda i framework Opportunity Solution 3. Šta je Continuous Discovery uopšte? O čemu mi pričamo? Pa, ajde onako par pitanja za vas pre nego što nastavimo. Koliko vas je radi u IT industriji? Dobro, skoro svi. Nije neočekivano. Onda verovatno ste se sreli sa terminima kao što su Continuous Delivery. Kao što developer imaju svoj continuous delivery, prirodno je nekako da i produkt ima svoj continuous discovery. Zašto? Jedan korak nazad. Ono što pokušavamo da radimo sve vreme jeste da korisnicima pružamo neki value konstantno, jel tako, u toku vremena. Da sa svakim nekim malim releaseom pružimo ljudima i neki value. Da bismo bili u stanju da to radimo kontinuirano, jel, da kontinuirano isporučujemo neku vrednost, mi moramo i da kontinuirano radimo discovery, odnosno da razmišljamo o tome šta je to što treba uraditi, odnosno šta je to što treba napraviti za svoje korisnike. Jel? Često onako kad pričamo o Scrumu, nekako Scrum je dosta fokusiran na development, na software development pre svega i na developere i njihove probleme. I onako sam Scrum dosta previđa ili ne ulazi u to kako, šta se dešava pre backloga, jel? Šta se dešava pre nego što stvari stignu do developmenta. A pre te tačke postoji mnogo toga. To mnogo toga praktično je ovaj discovery u kojem pričamo. To je, recimo, faza ili deo neke aktivnosti u kojima mi pokušavamo da shvatimo šta je to što našim korisnicima treba, šta je to što ih muči, i na koji način mi to možemo da zadovoljimo te njihove potrebe. Dakle, u ovom načinu funkcionisanja, kako danas funkcionišemo, pogotovo u softverskoj industriji, neophodno je da kontinuirano radimo i ovaj kraj, jel, isporuka vrednosti samim korisnicima, a isto tako i ovaj početak, jel tako, znači discovery, odnosno otkrivanje, šta je to što želimo korisnicima da isporučimo. Ono na što se ovde danas referišemo jeste u stvari, ajde da kažem, definicije i rad Tereze Torres. Tereza je, ona sebe zove product development coach, neko ko radi sa pre svega produktnim timovima. Osoba koja ima mnogo iskustva, već godine rada po različitim industrijama, u različitim kompanijama, vodi svoj, a ja bih ga nazvao edukativni centar, nisam siguran baš kako ona definiše svoju aktivnost, i piše dosta o product managementu. Prošle godine je objavila knjigu Continuous Discovery Habits, koja u stvari predstavlja skup nekih njenih razmišljanja, pisanja na njenom blogu, jel, uobličeno i formirano u diskusiju o tome kako pomoći product managerima da rade taj discovery. Kako raditi ovaj continuous discovery i koji su to alati koji mogu da pomognu product managerima. Ona sama kaže, za nju je continuous discovery at a minimum weekly touch points with customers by the team building
building the product where they conduct small research activities in pursuit of desired outcome. Sad ću ja malo da seciram ovu njenu definiciju. Šta u stvari po njoj predstavlja ovaj continuous discovery? Znači, prva stvar u ovoj definiciji jeste najmanja učestalost jeste jednom nedeljno. Zašto? Zato što je poenta ovoga jeste biti u konstantnom kontaktu sa korisnicima. Bilo kroz customer intervjue, bilo na neki drugi način, ali konstantno primati signale od korisnika. To je nama kao product menadžerima jako važno zato što je to izvor, da kažem, inspiracije za to šta treba u buduće raditi. Ti signali koje dobijemo od korisnika, kroz njih u stvari ulazimo u mozak njihov, shvatamo njihove probleme, shvatamo šta je to sa čime se oni suočavaju dok koriste naš proizvod ili dok koriste neki drugi proizvod ako želimo da pravimo proizvod od početka. I zato je nužno biti stalno izložen ovim signalima. Pričat ćemo malo kasnije o tome kako se ovo radi. Postoje naravno izazovi, da ih nazovem, ovde, naravno da je to ono vremenski zahtevno I naravno da mora se drži pod kontrolom jer uglavnom ovo nije jedina aktivnost koju neki product manager radi. Druga stvar na koju Teresa ovako baca svetlost jeste ko to treba da radi. I ona kaže tim koji upravlja proizvodom, koji kreira proizvod. I ovo je nekako u saglasnosti sa celom design thinking filozofijom koja insistira na tome, na principu get out of the building. Znači, vi koji radite na proizvodu, vi ste ti koji morate da izađete pred svoje korisnike, da sa njima pričate, da razumete šta je to, koje su njihovi problemi. Bez te direktnog kontakta između korisnika I osobe koja vodi proizvod, teško je napraviti nešto za nekoga ako ne razumeš tog nekog I njegove probleme, što bi rekli, ako ne hodaš u njegovim cipelama. Vratit ćemo se malo na to što znači ovo tim koji pravi proizvod. Znači, to su ljudi koji upravljaju proizvodom, ne jedna osoba, već više njih, a vratit ćemo se malo kasnije na tu temu. To je ta tema, samo što nisam završio sa prethodnom. Treća stvar, mala istraživanja. Znači, ovi kontakti sa korisnicima su neki mali čankovi gde mi proveravamo neke stvari, ispitujemo neke stvari, razgovaramo sa korisnicima. Zašto mali? Zato što je logika da ukoliko često imamo male interakcije sa korisnicima, to je efikasnije I efektivnije nego da imamo jednom godišnje neko veliko istraživanje gde mi sad nebitno odradimo kvalitativno ili kvantitativno istraživanje, pričamo sa korisnicima u fokus grupe I to uradimo u jednom trenutku. Mnogo je efektivnije kad to radimo stalno, jer smo onda stalno dobijamo sveže inpute. Jer ako se oslonimo na inpute koje smo dobili u februaru mesecu, a danas je novembar, ti inputi su verovatno prilično bajati. Pitanje je koliko su uopšte validni. Te zbog toga pričamo o ovoj učestalosti, ali malih čankova tog ispitivanja. I konačno, na što bih se ja osvrnuo ovde, jeste ovaj outcome o kome ona priča. Zašto je on važan? Zato što priča o outcome-u, verovatno ste sretali I kod drugih autora, ono outcome versus output, unosi jednu drugačiju paradigmu u celo posmatranje sobstvenog proizvoda. Šta je outcome? To je, nisam siguran, sad malo smo se u nekom trenutku pričali o tome šta je dobra reč u srpskom jeziku, pa verovatno je to ishod. Možda cilj baš nije najbolja reč, ali takođe dosta dobro objašnjava. To je ono ka čemu težimo, šta je ono što mi želimo da ostvarimo. U ovom slučaju, šta je to što želimo da naš proizvod ostvari u nekom vremenskom periodu? I zašto je to bitno? Zato što pravi jako veliku razliku. Dobar deo produktnih timova, pa samim tim I development timova je fokusira na output, na fičere koje treba da napravi. I postoji jedna potpuno onako mračna strana meseca, jedna nepoznanica zbog čega mi pravimo taj konkretan fičer. To su takozvano feature factory gde vi kažete, evo, ok, sad treba da ne znam, napravimo nove filtere na našoj stranici, a niko ne zna zašto baš pravimo nove filtere. Neko je rekao I prosto radimo tako.
outcome uvodi to da svi budemo svesni zbog čega, šta mi hoćemo postignemo, a kako, čime ćemo to da postignemo, to je onda potpuno druga stvar. Ok, ja bih vas pozvao da slobodno me zaustavite ako negde postoji potreba, ako nešto ja zabrzam. Može, doći ćemo, aha, doći ćemo i na radionici ćemo, ovaj, to je jedan deo radionice, a doći ćemo i malo kasnije do njih. Ok. Ko, sad ulazimo polako u tu priču continuous discovery-a, ko je u stvari taj koji treba raditi continuous discovery? I Teresa ih zove Product Trio, drugi autor ih zovu Trio Amigos, različiti su nazivi, ali suština je u stvari da troje ljudi treba da bude neko, treba da bude tim koji je odgovoran za razvoj proizvoda. To troje ljudi čine product manager, neko iz tehničkog dela, ali tako neki sistem arhitekta, tech lead, senior developer i neko iz dizajna. Zašto baš te tri osobe treba da vode proizvod? Zato što sa jedne strane njihove uloge su jako važne za sam razvoj proizvoda, da neke krucijalne. Sa druge strane, one unose različite poglede na sam proizvod. Znači, svako ima neku svoju ekspertizu, neko svoje znanje koje donosi u taj tim. Jel' tako? Product manager zna jako dobro korisnike, šta su njihove potrebe, zna tržište, šta se dešava, šta drugi rade, šta su uradili, jel' tako? Design lead poznaje dobro UX, posmatra aplikaciju i korisnika i korisničku interakciju sa te strane. Jel? I osoba sa strane developmenta, sa strane tehnologije, poznaje upravo tu tehnologiju, zna koje su ograničenja, zna šta je to što može, što ne može, gde može da se istražuje, kako stvari mogu da se optimizuju. I on također posmatra i korisnike sa svoje strane, jel tako, koliki load je na našoj aplikaciji, tako. Svako donosi neko svoje specifično znanje i ta znanja udružena u stvari treba da vode ovaj proizvod. I zbog toga su ovo troje ljudi neko ko treba da upravlja proizvodom i neko ko treba da radi continuous discovery. I ono što se sad ovde postavlja pitanje jeste ima li smisla i kako to da, ne znam, tech lead radi discovery. Zašto bi se on bavio time? Zato što se time postiže u stvari kvalitet ovog discovery-a. Zato što u startu tokom discovery-a hvatamo ono stvari koje su potencijalno problematične, hvatamo koje su to nova rešenja do kojih možemo da dođemo i zato je neophodno da i ta osoba bude tu. Drugo pitanje koje se postavlja, je li nije to uludo trošenje vremena? Pa iz moje bilo tech leada, bilo design leada. Obično ljudi uzimaju kao product manager po defaultu, kao to je njegov posao i treba se baviti time, ali zašto bi se i ovi ostali bavili time, zar to nije trošenje vremena? Pa ako napravimo kvalitetniji proizvod, onda je to najbolje moguće utrošeno vreme. No? Koliko god daje, napravili smo dobar proizvod. Mnogo je bolje nego da je sam product manager tamo smišljao nešto i onda trošili vreme na neke redefinisanje tog proizvoda, na promenu zahteva i tako dalje. Prosto ovaj, ovo je neko najbolje utrošeno vreme. I naravno, jedna od stvari sa kojima se ljudi susreću i mi smo se također susreli kad smo počeli da implementiramo Opportunity Solution 3 jeste šta ako ljudi nisu vešti, prosto nisu nikad radili intervjue sa korisnicima. Pa ništa, moraju da se nauče, ali tako, mora da postoji neko ko će da ih nauči kako se to radi, kako se razgovara sa korisnicima, šta treba pitati, šta ne treba pitati, kako treba pitati i tako dalje. Prosto to je jedan onako razvoj nekog skillseta koji poseduju ovi ljudi koji učestvuju u njemu. Znači da oni i razgovaraju sa korisnicima, oni i zovu te korisnike, organizuju ispitivanja i naravno dalje rade ostatak discovery-a. Tako da prosto jeste, problematično je, product manageri kako ko, neko ima iskustvo u takvim stvarima, neko nije, tech ljudi uglavnom nisu, dizajneri ako dolaze sa UX strane jesu, ali opet kažem ne nužno, tako da onako to je pomešana jedna ekipa i potrebno je raditi na razvoju svakog od njih. Nije ništa ovaj, nemoguće, niti je ovaj, preteško, da kažem, vrlo brzo svi uđu u to kako to treba raditi. Dobro, ova priča, sad ovime smo ispričali kako mi u stvari, šta je continuous discovery, jel? Kako pokušamo ga raditi. I sad,
kad kažemo OK, skapirali smo, jel, ko to radi, da treba stalno se viđamo sa korisnicima, da od njih skupljamo neke informacije, onda se postavlja pitanje kako to sad izvesti. Jel? I ono što Teresa nudi kao predlog jeste ovaj framework koji ona zove Opportunity Solution 3. Ono što ona kaže da je uočila kod ljudi koji se bave product managementom jeste da često im nedostaje neka vodilja u smislu šta je sljedeći korak, šta uraditi, kako isprioritizovati stvari itd. I onda je ona sa tim insightom, ajde da kažem, izgradila ovaj Opportunity Solution 3. Ona ga zove, to je kao neka vizualna pomoć za ljude koji se bave, jel, product managementom, odnosno discoveryom konkretno, u samom sprovođenju tog discoverya. I ono zašto je Opportunity Solution 3 dobar jeste što nam pomaže da uspostavimo vezu između nekih glavnih komponenti. Mislim, siguran sam da ste se susretali sa tim da product manager i team daju i kažu, e, mi sad radimo na tom i tom feature-u, malo pre, ne znam, filteri recimo. I da u stvari niko baš ne ume da opiše kakva je veza tih filtera koje radimo trenutno sa onime što korisnike muči. Jel? Onako, to ostaje malo maglovito. Ono što Opportunity Solution 3 daje jeste u stvari tu vezu između solutiona, opportunity-a i ono ka čemu svi treba da težimo, a to je, beogradski vozači vole baš sirene, a to je sam taj outcome ili cilj koji želimo da postignemo. Znači, pravi jednu onako misaonu vezu između cilja, ono što želimo postignemo, koji su to problemi koje želimo da rešimo korisnicima, a koji nas vode bliže ovom cilju i koja su to rešenja na kraju koja odgovaraju na ove potrebe korisnika, odnosno njihove probleme. Izvoli. U user story, misliš? Tako je, imamo. Ali tako je. Tako je. S tim što user story je posljedica ovoga. Tako je. Ne, to je, mislim, pitanje je odlično, tako je, jer ovo u stvari prethodi pisanju user storija. Da bismo u user storiju kvalitetno opisali šta želimo, da bismo, jel, timu dali okvir u kome se kreće, neophodno je da mi osvestimo te stvari, a to radimo kroz discovery. Dakle, postavljanje jedne logičke veze između cilja koji želimo da ostvarimo, opportunity-a i odnosno problema za korisničkih koje želimo da rešimo i samih rešenja. Odakle krećemo? Pa krećemo od, ja sam ovdje rekao kao outcome je koren, ali pošto je koren isto onako razgranat, jel, a outcome bi trebalo da bude jedan, kao ajde stablo ovog našeg drveta, znači osnova na koju oslanjamo ovo naše drvo. Zašto je bitno da formulišemo outcome? Mislim, nekad onako u organizacijama ljudi kažu, pa dobro, znamo šta želimo da postignemo. I sad to znamo šta želimo da postignemo je jako opasno, zato što ja znam da želimo da postignemo nešto, a ti znaš da želimo da postignemo nešto drugo. No? A neko treći zna da želimo postignemo nešto treće. Sve dok ne izgovorimo šta je to što želimo postignemo, to je, kako da kažem, individualno znanje. Jel? Tek kad mi kažemo, sednemo za stoj i kažemo, e, jel se mi slažemo da želimo postignemo to i to, i kažemo da, mi želimo postignemo da, ne znam, posle ove radionice ljudi izađu svesni toga šta je Opportunity Solution 3 i isprobali su jedan deo njega i to nam je cilj, u tom smislu onda imamo zajednički outcome, zajednički cilj ka kome težimo. Znači, pravimo alignment na više nivoa. Jedna stvar jeste alignment sa stakeholderima. Želimo da imamo dogovor sa stakeholderima, sa klijentima, sa predstavnicima korisnika, sa predstavnicima biznisa, kogoda su nam stakeholderi, o tome šta želimo da postignemo sa našom aplikacijom.
malo pre si pitao za biznis ciljeve. Znači, biznis cilj je ono što biznis, jel, kako mu ime kaže, očekuje od našeg proizvoda. Znači, po pravilu, biznis ima dosta onako banalne očekivanja od proizvoda, a to je povećati profitabilnost, povećati zadovoljstvo korisnika, povećati vidljivost brenda. Znači, to su najčešće biznis ciljevi koje biznis želi od našeg proizvoda. Kao layer ispod imamo produktne ciljeve. Znači, produktni ciljevi u stvari pričaju o tome šta želimo konkretno za taj proizvod da on uradi, ne bi li podržao ovaj biznis cilj, jel tako? I onda ako nam je biznis cilj, želimo da povećamo profitabilnost, produktni cilj bi bio hoćemo više mesta za advertising na našem proizvodu, recimo. Znači, jedno i drugo moraju da budu u korelaciji. Definisanjem ovih ciljeva mi u stvari se dogovaramo šta je to što želimo da uradimo. Zašto je to bitno? Zato što onda svi težimo istom cilju. Onda kad pričamo o tome u onom poslednjem ishodištu, kad pričamo o fičerima koje treba da uradimo, da li želimo da stavimo banere sa leve i desne strane ili želimo da sa leve i desne strane stavimo neki poziv za humanitarnu akciju, onda se osvrnemo na taj cilj, šta želimo da uradimo, jel? Želimo da povećamo prostor za banere, želimo da bi podržali cilj povećanja profitabilnosti, tako da onda vrlo jasno postaje šta je feature koji ćemo raditi. Jel? I to je u stvari logika kojom se vodi i product management inače, ali kao Opportunity Solution 3 mu pomaže u tome. Dakle, omogućava postavljanje outcome-a ili ishoda ili ciljeva nam omogućava alignment na različitim nivoima kao i prioritizaciju stvari koje želimo da radimo. Kada smo postavili, inače, sad ono kao anegdota iz života, ono što se dešava, recimo kad smo mi sad sa stakeholderima pričali o tome šta želimo da nam bude outcome, i kad smo se dogovorili, ono što je interesantno jeste ne samo pojašnjenje komunikacije na relaciji mi kao product team i naši stakeholderi, nego i bolja komunikacija između stakeholdera. Jer sve do te tačke, onaj sindrom koji sam malo pre pominjao, nas troje, mislimo da isto želimo, se u stvari pojavljuje povremeno i onda vidimo da u stvari nemamo baš identičan pristup tome šta želimo od našeg proizvoda. Jel? Ovime omogućavamo i alignment, znači, kod stakeholdera, ne samo između stakeholdera i product teama. Što je vrlo onako blagotvorno i dosta dobar, tada onda i stakeholderi dobiju dosta dobar pogled na sve ovo što radimo, jel? Jer kao i oni vide, prepoznaju značaj toga. Kada smo se dogovorili šta je cilj koji želimo da ostvarimo, sledeća stvar jeste početak priče sa našim korisnicima. Može na različite načine da se radi, ono što je bitno jeste taj učestalost kontakta i direktna priča sa njima. Može da se radi kroz dubinske intervjue, kroz posmatranje korisnika, kako rade, kako koriste naš ili tuđ proizvod. Ovde sam naveo i Mom Test, to je knjiga Roba Fitzpatricka. Moja preporuka za sve koji se bave product managementom, dosta slikovito i jednostavno onako opisuje šta su dobre prakse, kako komunicirati sa korisnicima, kako postavljati pitanja. Mom Test se zove zato što kažu, jedno od osnovnih pravila u product managementu je kao nemoj svoju mamu da pitaš je li ti dobar proizvod. Jel? Kao sigurno će ti reći dobar je proizvod, jel? Kao mama ti je. Pa ovo je kao kako da postaviš pitanja i svojoj mami tako da ona ne može da te slaže. Jel? Kao, ispod svega je kao problem product managementa, kao kako ja da saznam šta korisnici žele kad svi hoće da me slažu. Jel? Ne iz loših namera, nego baš nasuprot. Vide da sam ja zainteresovan, da je to moj proizvod, možda sam napustio posao zbog njega, možda mi je jako stalo zbog unapređenja
I onda kad to ljudi prepoznaju, prosto ljudi su empatična bića i onda te lažu jer ne žele da te povrede, ne žele da ti kažu baš ti bez veze, to ja nikad ne bi koristio. Ne. Pa ova knjiga baš obrađuje takve stvari. Par nekih tipova kad radiš, nemoj sam da radiš. Znači, jako je teško da pričaš sa nekom osobom, da se fokusiraš na formu pitanja, kako treba formulisati pitanje, da vodiš taj razgovor i da pri tome pamtiš i beležiš šta je to što ti je druga strana dala, jel? Odnosno izgovorila. Lakše je uz pomoć kamera i ostalo, kad ti možeš da snimaš ceo razgovor, posle da pregledaš, ali je još lakše ako imaš nekog saradnika koji će biti tu i beležiti stvari koje ti ispričaš sa korisnikom. Ono što je jako važno jeste da ti si došao tu da čuješ korisnika, da saznaš nešto od njega. Nisi došao da pičuješ svoj proizvod, nisi došao da pokažeš kako si ti najpametniji zato što si nešto smislio, nego si došao da čuješ njega i njegove probleme. Tako da ono, što više ćutati, a što više pustiti ljude da pričaju. I ono što je jako važno, ono šta treba ispitivati jeste njihovo iskustvo, a ne šta je to što bi oni, o čemu oni maštaju i žele. Na šta mislim konkretno? Pitanje je da li biste koristili ovakav proizvod, nema nikakvu vrednost. Jel? Reći će vam bih koristio ili ne bih koristio, ali ta sama informacija nema vrednost, zato što on u tom trenutku ne može da se stavi u situaciju da li bi u nekom hipotetičkom slučaju nekad koristio proizvod. Pri tome, mnogo faktora utiče na to da li bi on koristio taj proizvod. Jel? Nismo pričali o tome koliko košta taj proizvod, u bilo kom smislu. Jel? Možda bi ga koristio ako je za džabe, a možda ga ne bi koristio ako košta $5. Tako da, pitanje te vrste su prilično ako besmislene. Ono što, u stvari, po čemu vi hoćete da kopate, jeste njegovo iskustvo sa korišćenjem sličnih proizvoda ili njegovo iskustvo sa problemima koje bi taj vaš proizvod rešio. Jel? Znači, pitanja tipa, smo imali neki primjer ovdje, nismo. Šta je to, recimo, kada ste posljednji put, ne znam, pretraživali, šta god, recepte, recimo na internetu? To je konkretno pitanje koje nas uvlači dalje u priču. Zato što osoba onda može da vam kaže, pa posljednji put sam to radio prekjuče. Pa vi onda kažete, ok, a šta ste pretraživali, kako je to izgledalo, je li ima nešto što vas je tu frustriralo, jel ste koristili neke različite načine da pronađete recepte i tako dalje. To su pitanja koja kopaju sad po njegovom iskustvu. Znači, to je ono što on zaista radi i to je njegovo iskustvo korišćenja nekih proizvoda koje su slični nekom budućem vašem ili vašem koje sad imate. Znači, kopamo po iskustvu, a ne po imaginaciji i maštanju. I sad smo ispričali priču sa našim... Izvoli. Generalno Teresa kaže kao da su ti intervjui kratki i da se radi svake nedelje. Onda isto daje neke primere kako da ti dođeš do tih. Ti si pričao u Lightning Cloudu B2C, je li tako? Da. Imate neke primere iz prakse koje ste koristili alate, kako ste vatali te ljude da dođu da pričaju sa vama? Da. I da su to učinili neki incentives ili je bilo kao dobrovoljno? Aha, baš. Da, na temi predavaju. Da, može. Da, United Cloud je u suštini B2B. Mi proizvodimo softver za United Group. Međutim, naravno, taj softver koriste i krajnji korisnici. No? Mislim, sad konkretno ako pričamo, ne znam, SBB je jedan od klijenata United Clouda, E.ON TV, verovatno ste ako ne koristite, videli ste po billboardima i reklamama, E.ON TV je jedan od proizvoda koji radi United Cloud. Naš klijent je SBB, vi kao krajnji korisnici koristite taj E.ON TV. Ono što mi moramo da radimo jeste priča na obe strane, jel tako? Jer takvi proizvodi imaju svoje neke komponente, neke module koje koriste ti ljudi iz SBB-a da bi ubacili onu metadatu, slike, opise, onaj EPG što se zove, odnosno programsku šemu. Znači, naši korisnici naših aplikacija su ovi ljudi iz United Grupe, kao business stakeholderi, jer njihov biznis zavisi od toga što mi napravimo, kao korisnici jer koriste te back office alate koje mi pravimo i sa druge strane krajnji korisnici koji gledaju sad televiziju preko E.ON-a. I u tom smislu
kad mi pričamo o ovome, mi pričamo u stvari i sa jednima i sa drugima. Zato što postoje stvari koje, da tako kažem, targetiraju i jedne i koji više targetiraju druge. Jel tako? Ovi back office alati za njih su u principu jako zainteresovani. Različiti su korisnici, naravno, i različiti su i stakeholderi za njih. Za ove back office alate su zainteresovani ljudi koji rade hands-on na njima, koji unose taj programske šeme, slike i ostalo. Krajnji korisnici opet sa svoje strane gledaju to. Lakše je doći do ovih prvih, jel? Jer kao postoje neki tu sad odnosi poslovni, kolegijalni i tako dalje. Na kraju krajeva zainteresovani su da budu tu. Nije problem doći ni do ovih drugih. Do ovih drugih dolazimo raznim metodama regrutacije. Uglavnom, regrutujemo, znači napravimo profil kako izgleda osoba sa kojom želimo da razgovaramo za taj konkretan problem. I onda idemo, da kažem, regrutacija unutar firme. Znači, ajmo sad, ko zna ljude koji zadovoljavaju ovaj profil? Jel? Nešto kao dobrovoljni davaoci krvi. Jel? Pa sad ti prijavljuješ svoje rodbinu i ostalo, radimo trijažu da vidimo taj koga si prijavio stvarno se uklapa u naš profil ili ne. I obezbeđujemo neke incentive, tipa voucheri za, mislim da je bilo za Lidl, ako se ne varam, tog tipa incentive obezbeđujemo, prosto da ljudima nadoknadimo tih nekih pola sata, 45 minuta, sat vremena koje su proveli sa nama pričajući o njihovom iskustvu kako koriste proizvod. Nismo. Da, za sada smo još uvek, ja moram skinuti, meni je vruće ovde, ne znam vama, otvoreni su prozori, ali... Dobro. Dakle, ispričali smo priču sa korisnicima i do čega smo mi došli? Došli smo do jedne pozamašne liste stvari koje su oni iznali kao svojih problemi. Među tim problemima našli su se i neka potencijalna rešenja, jel? Ali imamo gomilu, ja sam sad ovdje izmislio nekih 6-7 stvari i kažemo, ok, mi znamo da je naš cilj povećati broj poseta ili broj korisnika na nekoj strani. I kad smo pričali sa korisnicima, shvatili smo da korisnici ne znaju šta sljedeće da čitaju. Jel, ovo je neki naš portal izmišljeni. Bilo bi dobro da imamo veće fotografije koje bi privlačile korisnike. Korisnici nemaju ideju šta da čitaju dalje. Stvari koje im preporučujemo za čitanje, ono kao neki sljedeći članak, nisu relevantne za njih. Treba koristiti one sidebarove za predloge šta da oni čitaju dalje. Korisnici nemaju vremena da čitaju. I sad mi kao product manageri smo se našli u jednom, da ne kažem, nebranom grožđu, ali u jednoj, ne znam, ono, nekultivisanoj bašti. Imamo gomilu stvari koje smo otkrili i mi sad treba kažemo, ok, čime ćemo i da se bavimo. I dolazimo do problema, mi treba da isprioritizujemo ove stvari, jel tako? Ne može tim da uzme da radi na svemu ovome. Jel, moramo kažemo, prvo radi na ovome, pa na ovome, pa na ovome i tako dalje. Ok, znamo da hoćemo povećati broj strana koje otvaramo, ali kako da uporedimo sad korisnik ne zna šta da čita sljedeće sa preporučene stvari nisu relevantne za njih. Šta je od toga sad bolje da radimo prvo? A da ne uđemo u ono borba mišljenja, ono struggle of opinion, pa ja mislim i ti misliš i sad kao, jel? I tu onda uskače Opportunity 3 kao moguće rješenje. Ono što nam Opportunity 3 nudi jeste u stvari struktura koja sada organizuje ove naše stvari. To jest mi organizujemo kroz tu strukturu, neće Opportunity 3 sam ništa da uradi, nego moramo mi kroz njega. I mi u stvari onda kažemo, ok, ovaj prvi nivo, takozvani outcome layer, je jasan, kao njega smo odredili. I onda ređemo opportunity, jel? Pokušamo da ustanovimo koji su odnosi između svih tih opportunity koje smo mi otkrili. I odnosi mogu da budu, jel, sestre, mogu da budu na nekom istom nivou, mogu da budu majka i ćerka, jel, ili majka i više ćerke. I sad u ovom našem hipotetičkom primjeru mi kažemo, ok, otkrili smo opportunity koji kaže korisnik nema šta da čita. I drugi opportunity koji kaže korisnik nema vreme da čita, jel? To su neke dve stvari sa kojima mi baratamo. A onda unutar
ovoga korisnik nema šta da čita, smo otkrili da korisnik ne vidi šta je sledeće što može da čita i ove preporučene stvari nisu relevantne. I jedna i druga ova gađaju, jel tako, ovaj problem da korisnik nema šta da čita. Bilo što ne vidi, bilo što mu, ove, što mu preporučuje mu je bez veze. Jel? Zato su njih dve, jel, ćerke ovog gore, a međusobno sestre. I na kraju od onih stvari koje smo izređali imali smo i dva solutiona. Znači ovo je neki opportunity space i ulazimo u solution space gde kažemo za ovo, ovaj opportunity korisnik ne vidi šta da čita, možemo da mu ponudimo da na sidebaru istaknemo neke preporuke ili da napravimo veće fotografije koje će ga privući, kao nije primetio, nije provaljivao da uopšte postoji nešto tu da se čita, a mi ćemo sad većim fotografijama da mu to istaknemo. Šta nam ovo omogućava? Ovo nam omogućava da mi sad lako možemo da pričamo o tome šta, na šta hoćemo da se fokusiramo. No? Zato što mi kažemo, ok, ako hoćemo povećamo broj posetilaca ili broj strana otvorenih, da li će više na to da utiče to što korisnik nema šta da čita ili to što nema vremena da čita? Jel? I onda ulazimo u jednu onako konstruktivnu i relativno laku diskusiju o tome koje opportunity smatramo da ima smisla prvo raditi. Znači ono što je važno ovde jeste ne zaboravljamo mi ništa od ovoga. Mi samo radimo trenutne prioritete. I prema trenutnim prioritetima mi kažemo, smatramo da je korisniku veći problem to što nema šta da čita. On je došao na naš portal, verovatno ima nešto vremena, svakako neki nemaju. Došao mu je autobus, on je čitao na stanici, došao mu je autobus, on je prekinuo da bi ušao u autobus, ili tako. Ili se nalazi između sastanaka ili na sastanku krišom čita i nema vremena čita. Ali, kažemo, ipak je ovde verovatno veći potencijal da popravimo ovaj naš, ili da dostignemo ovaj naš cilj. Jel? Od ove dve sestre, čime ćemo se bavimo? Recommendationom ili to što ne vidi šta da čita? Možda je to što ne vidi low hanging fruit. Ajde prvo to da rešimo. Jel? I isto tako ulazimo u ovde, u solution. Kada smo ovo uradili, ulazimo u zonu testiranja, odnosno pravljenja rešenja. Prvo, ja sam malo sad skočio već da bih se ubrzao da, sa vremenom. Koje su to sad tehnike, jel, koje možemo da koristimo pri solutioningu? Pa i principi, sad ovde je malo sve povezano, odnosno stavljeno na jednu listu. Prvo, ono što je bitno da tokom intervjua slušamo korisnika šta priča. Neka će izleteti rešenja i odatle iz te priče. Naravno, nije poenta da mi zabeležimo kao to treba da uradimo. To treba da validiramo da li treba da uradimo, ali svakako je vredno toga da zapišemo. Znači, neki solutioni nastaju, neka rešenja, neki fičeri nastaju i tokom razgovora sa korisnicima. Ono što je jako važno ovde jeste definisanje persone, zato što u zavisnosti od toga ko nam je ciljna grupa, ko su ciljni ljudi koje želimo da pogodimo, zavisi će to kako će izgledati taj fičer koji ćemo napraviti. Različito treba da izgleda fičer koji je pravljen za neko koji ima 19 godina od nekog koji ima 39 godina, al tako. Različite ponašanje, različite su potrebe. Ono što je jako bitno jeste smenjivati takozvani diverge converge princip, da izbacimo što više mogućih rešenja, što više ideja, pa onda njih da sužavamo, da odbacujemo neke koje nam se čine kao dobre. Sa druge strane, razmena mišljenja je jako dobra u fazi evaluacije nečega. Ljudi su dobri da samostalno kreiraju ideje, ali su jako dobri da u grupi evaluiraju neke ideje. Tako da i tu treba praviti onako i jedan i drugi pristup. Malo pojedinačni rad, malo grupni rad. Kada smo sad uradili neka rešenja, dolazimo do validacije ovih rešenja. Ono što je dobro raditi jeste koristiti prototip. I ono što je važno za prototip, samo par reči, jeste prototip treba da bude ružan. Treba da se vidi da to nije gotova aplikacija. Zašto? Zato što kad pred korisnika stavite nešto što izgleda kao gotova aplikacija, on kaže, aha, ovo je nešto gotovo, taj čovjek je uložio puno vremena ili ti ljudi su uložili puno vremena u to, ja ne mogu sada da im kažem da je ovo bez veze. Osjećat će se loše. Uložili su puno vremena u nešto što ću ja sada kažem, pa meni ovo ne radi posao ili ja ne umem ovde da se snađem ili tako dalje. Zato je važno prototip bude jasno da je prototip i bez mnogo objašnjavanja. Jel? Zato što je onda jasno, aha, ok, to ste vi nešto na brzaka uradili, pa to što ste uradili na brzaka, ne valja ovo, ne valja ovo, ne valja ovo i pokupite u stvari mnogo veći set informacija i ispravnijih nego da ste
da ste se trudili, stvarno uložili puno vremena i napravili prototip koji izgleda kao nešto finalno. Ono, čisto kao inspiracije radi. E, izvoli. Uglavnom ne isti, nego drugi. Sad zavisi od konkretnog slučaja. Kad su ovi da kažem, poslovni korisnici, naše kolege, onda koristimo i iste, jer to su onda često ljudi koji već imaju iskustva, radu na tim aplikacijama i tako. Kad su eksterni korisnici, krajnji korisnici, onda uglavnom zovemo različite da dođu, jer onda nemaju nikakvo znanje o tome o čemu smo pričali ranije, nego prosto gledaju to kao ono... Vidi, pošto ovo radimo u malim čankovima, radiš sa petoro, šestoro ljudi. Jel? Jer cela ovde ideja jeste ti smanjuješ stepen neznanja o, sobstvenog neznanja o proizvodu, o opportunitima, o featureima koje želiš da radiš. I ti ono što biraš jeste, hoću da testiram ono o čemu najmanje znam, jel tako? Sa svakim pomakom, i zato je sad bitan onaj continuity sa početka, jer ti sa svakim pomakom ti povećavaš stepen znanja o tom problemu ili o tom tvom solutionu. I zato ti je okej u UX istraživanjima što se radi. Ti pričaš sa petoro, šestoro, sedmoro ljudi. I sad statistički to nije reprezentativan uzorak, ali tako, reprezentativan uzorak na nivou Srbije je 1000 ljudi. E. Ali gde je razlika? Razlika je što radiš, kad radiš ovu vrstu validacije, ti u stvari već posle troje ljudi počinješ da hvataš velike streamove, ajde tako kažem, velike važne elemente. Jel? I ti vidiš, ali bukvalno se vidi, prvi prođi ti, ne znam, kaže ti sad ono, radio sam skoro sa jednom firmom, pa smo pravili neki aplikaciju na kojoj je korisnik trebalo u nekom trenutku klikne na dugme koje kaže, nemam pojma, potvrdi nešto, šta god. I sad screen izgleda, mobilni telefon je u pitanju, screen izgleda tako što, kao, jel, screen mobilnog telefona, na sredini dugme potvrdi nešto. I pre nego što smo ušli, ja kažem, ono, onako kao više kao, eto, to, anegdota, trivia, rekao, pitanje je da li će oni da provale uopšte da ovde treba. Kao, nemoguće, koliko je dugme na sred ekrana. I ja kao, dobro, okej, aj vidjet ćemo. I sad dolazi prvi korisnik i kao, treba da potvrdi tu svoju akciju. I kao, sad scrolluje gore, dole, gleda navigaciju gore. I znaš, i sad ovi u timu, znaš, svi kao, fuzonu, čekaj, u čemu je problem? I kao, pa ne znam, sad ovaj nesrećnik što ga ispitivo, kao, pa dobro, šta mislite, gde sad, ne možda mu kaže klikni na, jel viš dugme ovde, nego sad kao, pa šta biste vi tu uradili? Pa kao, nemam pojma, ja bi sad da vidim kao u šume, neke sulude, onako putanje, kao nešto što čovjek nikad ne bi očekivao. Jel? I kao, u fazonu na kraju dođu neko do toga, kao, ajde, okej, okay, kao, evo, kliknuo bi ovde na dugme, i kao, super. Drugi, treći, evo, peti korisnik, i ti vidiš da od nebitno je njih petoro, šestoro, sedmoro, njih dvoje, troje su imali isti problem. Nisu izvaljivali dugme. Jel? To je, ne zaključiš ti statistički, ne kažeš ti, aha, od šestoro ljudi, troje mi nije videlo dugme, znači 50% je videlo, 50 nije, pa ću ja sad da popravim leću. Ne, ti hvataš šta je to što je korisnicima problem. Jel? Uhvatio si da je problem korisnicima. Da li je to za 50% korisnika ili za 30%, nije ti mnogo značajno. To je nešto što zaslužuje da obratiš pažnju na to i da ga rešiš na neki način. Jel? Hoću da kažem nekad stvari koje nama izgledaju očigledne, krajnjim korisnicima nisu. Zašto? Zato što to nije njihov svet, nije njihov život. On je tu sad izmešten, nešto treba da uradi. Mene podsjećaju ovi raznorazni što nude ono, Telekom i ostale usluge koje me zovu dva put dnevno već i kao ne mogu da im objasnim, ljudi, meni ne treba mi to što nudite. Pa znam, ali kao bit će jeftinije, ali ne treba mi, kao, znaš, kao, prosto kao, ne želim, ono, kao, ne želim novi mobilni telefon, pa makar bio i za dinar, kao, ne treba. E to im nekako teško ide u glavu, da me maše sa, ono, sa ponudom svojom. Par nekih prototipova, ne znam da li ih prepoznajete. Znate šta je ovo? Da, računar, u stvari laptop. Jel? Ovo je prvi miš, to je prototip miša. Ovo su one Google naočare koje su bile... priča o tome kako prototip treba da izgleda ružno. Jel? Dobro, i na kraju sve ovo treba upakovati sad da se ovo stalno dešava. Jel? Ovo nije sad sam ja pričao kao linearno, sve smo prošli jednom, ali ovo je u stvari nešto što treba da se vrti u krug, kao konstantno ideš. Neću sad pretjerano zadržavati ovdje da bismo prešli na praktični rad, a ovo nam i nije svakako neophodno za praktični rad,
ali u suštini imaš stvari koje se dešavaju u manjim loopovima, u većim i u najvećim, je li tako? Definisanje outcome je najveći loop, nećeš ga definisati svaki put kad treba pričaš s korisnicima. Gledaš da ti outcome drži neko vreme, ok, možeš da ga switchuješ, ali ono, stalno skakutanje sa jednog na drugi outcome nije dobra praksa, ima probleme. I tako smo došli do današnjeg zadatka. Može, apsolutno. Da, to je dobro pitanje i ja bih na sreću ovih što su glasali da imamo ručak između završio. Ovdje otprilike samo ćemo ispričamo šta je zadatak, a onda ćemo da se vratimo ovdje da radimo zadatak i da imamo feedback. Tako da jeste većina bila za bez pauze, ali evo, morat ćemo da imamo pauzu. Okay? Dobro, šta će nam biti zadatak za danas? Zadatak za danas je, mi imamo neki web shop ovdje, možda ga prepoznajete u pozadini, to čisto inspiracije radi, gdje imamo neke ciljeve, neke probleme koje hoćemo da, odnosno neke ciljeve koje želimo da postignemo. Kroz intervjue smo prikupili gomilo nekih opportunitija i sad treba nešto sa njima da uradimo, je li tako? Znači moramo da organizujemo ove opportunity koje imamo u formu ovog stabla, da isprioritizujemo šta je to što prvo želimo, naravno imajući u vidu cilj koji želimo postignemo, i da dođemo do toga, to nam je fokus, kao neki ono stretch bi bio da dođemo i do nekih, da predložimo neke solutione za neke od opportunitya i eventualno razmislimo malo o tome kako bismo testirali te solutione. Poslije toga prezentujete, svaka grupa će da prezentuje to što je uradila, mi ostali gledamo i komentarišemo malo, jer se nama čini da je to dobro napravljena struktura, jesu to zaista sestre opportunity ili nisu, da li se negdje solution umuvo gdje nije trebalo itd. I jel, dobijete feedback kroz to.